Da, u narednih nekoliko minuta, tačnije minut, ja mislim, pogledat ćemo jedan interesantan videoklip. Zašto? Saznaćete za neki trenutak. Aleksandar Barbulović iz Bora, jedan od radnika Energoprojekta, angažovanih na izgradnji nove topionice i fabrike sumporne kiseline, ponesen atmosferom, izveo je zanimljiv performans na Bini pre početka svečanog programa povodom završetka radova na ovom projektu. To smo upravo imali priliku i da vidimo. A da njegov ples ne bi ostao samo za oči okupljenih novinara, ovaj mladić je snimak objavio na svom nalogu na YouTube-u. Ako do sada niste pogledali kako je to izgledalo, naravno imali ste priliku da vidite u jutarnjem programu regionalne televizije Bor. Sa nama ovog jutra neplanirano zvezda na YouTube-u, Aleksandar Barbulović, Boranima poznati kao Kobac. Dobro jutro i dobro nam došao. Dobro jutro, bolje vas. Pa šta se to dogodilo? Pa to je onako kako bih rekao, to je bilo spontana reakcija, da. Naravno, da. Vidite sami, bio sam u opremi. Pre toga smo nameštali zastavu i bilo je dosta tenzije. Bili su radovi na visini, da, pa kada... Da. I onda smo se spustili dole svi da bismo, naravno, to je taj ceo doček i tu celo otvaranje nove topionice nas u što lepši način priredili i onda onako povodom velike tenzije tako tih nekih stvari. Muzika je, naravno, to dole je bila tonska proba. Mm-hmm. Svi radnici su, većina radnika, to je otišla da se presvuče, pošto je to bilo to. I, naravno, pošto ja tako volim da igram... Ponešen muzikom Michaela Jacksona. Naravno, i stao sam na scenu. Niko nije snimao, doduše, u početku. Počeo sam da igram čisto zbog sebe. Znači, sasvim spontano. Igralo mi se čisto izbacivanje te negativne energije. I onda sam polako vidio da su se više kamere uključene i tako je to sve krenulo. Nekih 45.000 pregleda za vrlo kratko vreme. Da li si uopšte očekivao, ti si to postavio na svoj YouTube nalog, eto čisto onako, neka se ima, je li tako? Da, čisto da imam kao neki vid. I onda se dogodilo šta? Pa prvo u početku je bilo, znači, posle par sati, od kako sam stavio klip na YouTube-u, ja mislim oko 5 do 6.000 ljudi je pogledalo, to je 5-6.000 pregleda. Sutradan već 15 i onda ne mogu da verujem, nisam uopšte stvarno mogao da verujem šta se dešava. Doduše, ljudi su me zvali, previše pozitivne reakcije je bilo na to, ali za tako jednu spontanu stvar, tako ne... Da, zaista jeste spontano i simpatično i to se negde i vidi. E sad, kažeš, reakcije su pozitivne. Da li ima nekih naznaka da će ovo možda otići u nekom drugom pravcu, možda malo povoljnijem po tebe? Pa, pravo da vam kažem, par ljudi su me pozvali iz nekih akademija, plesnih akademija. Dali su mi svoje kontakt telefone ukoliko bih želeo sa njima da sarađujem. Ne mogu da se setim kako se tačno zove osoba, ali pitala me da li hoću da nastupe za javne ličnosti što se tiče pevača, da li hoću da prisustvujem i tim događajima. Ja sam rekao da ću da razmislim, pošto ne znam otprilike kako to funkcioniše sve. Da, otvaraju se mnoga vrata, eto, neplanirano. 45.000 pregleda, čini mi se, do juče. Da li imaš možda statistiku od jutros, da li si pogledao? Nisam imao vremena. Da, nisam imao vremena, ali verovatno je bar za 1000-2000 više pregleda nego što je bilo juče. E sad da kažemo, ti se baviš
pa da kažemo, sportom, jednom sportskom disciplinom koja se zove street workout. Da. Tako koja je veoma popularna među mladima u celom svetu. Jedna jako teška sportska disciplina. O čemu se radi? Za sve one koji poštuju i vole ono što ti radiš, okupio si mnogo mladih ljudi oko sebe. Imali smo priliku i mnogi koji te prate na društvenim mrežama, tebe i tvoje drugare, da vide u stvari o čemu se radi. Pa kako je došlo do te ideje? Verovatno spontano opet. Pa da, i tada uopšte videli smo par isto klipova na YouTube-u. Ja sam došao tada, u to vreme imao povredu ramena. Hteo sam da je zalečim baš, pošto sam vidio da na taj način ljudi sređuju svoje povrede. Mm-hmm. Tako je sve počelo isto spontano, pa došlo su sve više i više dece. Doduše, posle toga se baš taj broj povećao dosta. Momci, pošto ja sada nemam vremena mnogo zbog posla, momci dan danas treniraju. Doduše, nemaju više sponzora i tako to, ja mislim baš bar da nemaju. Pošto nisam mogao da stupim u kontakt s njima, jer nisam stvarno zbog posla ne mogu da stignem. Ali momci da, napreduju dosta dobro. Ja mislim da će da neko bar da im izađe u susret za dalje takmičenje i sve. E sad, vrlo kratko samo da pojasnimo, street workout jeste u stvari ulično vežbanje. Tako, ulična gimnastika. E pa mi ti želimo zaista mnogo uspeha u daljim nekim planovima. U daljem radu. Ti si radnik Energoprojekta, radio si na završetku, odnosno izgradnji nove topionice. Ovo je ispalo nešto sasvim spontano. Mi smo tu da te naravno podržimo u svemu što radiš, pa nikad se ne zna, možda ako budeš nastupao za neke velike, odnosno javne ličnosti, ponovo se vidimo pa da sređujemo utiske. Hvala puno, ja se nadam. Da, eto da ti se bar u novoj godini ostvare sve želje. I ako se ne budemo videli, srećna ti nova godina i sve najbolje.